baš na ovako da širi veru, jer zna župan je ono živo u Beogradu i danas je ovako. Baš je nama lepo, lepo zadovoljstvo da ga vidimo ovde. Hvala ti, Martin, lepo ste mi toliko zrakla. Uzdravlje. Videli smo i skromnost kako izgleda pouka za danas. Dakle, mi smo stvarno na dvoru, bespotrebno.
Thank you.